Dobar dan, pomaže vam Bog svima, daj Bože da, daj Bože da pobedimo. Dobar dan. Da pozdravi mile goste sredanašnjeg dana od svih svoje drugarica, ja sam Isti, dobrodošli nam, naša stranka danas slavi, srećari smo mi, naše grudi prepune su sreće, radosti, dobrodošli, dobrodošli, ori nam se glas, celo srpstvo i sva deca, pozdravljamo vas, svi sretni za Tomislava Nikolića, napred Srbiju! Dame i gospodo, predsednik Srpske napredne stranke i budući predsednik Srbije, gospodin Tomislav Nikolić. Draga braće i sestre, dame i gospodo, kad se neko rodi, odmah se prepozna da je samo sreće više ovakve deca, da je samo sreće više radosti u Srbiji. Evo, iz dana u dan, sada mnogo oštrije, brže i jače pokušavamo da vas uverimo da morate da menjate vlast. Ovog časa mi smo najbolji. Voleo bih idući put da se pojavi bolji od nas i da stalno počnu u Srbiji da pobeđuju bolji, da nam se ne ponovi da nas pobeđuju gori, da nas pobeđuju loši, da nas pobeđuju, a mi ih izabrali. I ja ponekad mogu i da shvatim one koji su pre 4 godine glasali za njih. Obećali su 200.000 radnih mesta, obećali su 1.000 evra svakom građaninu, zapretili su da će biti rata, sankcija, izolacije, ako pobedimo mi koji smo bili drugi iza njih. I mnogo ljudi je poverovalo. U šta sad da verujete? Što sad ne kažu 200.000? Što ne kažu bar 50.000? Što ne kažu 10.000 zaposlenih za 4 godine? Ni jednog više ne obećavaju. Što sad ne kažu da će dati bar po 100 evra svakom građanu? Što sad ne pokušaju da vas prevare? Toliko puta su vas prevarili. Pa kad se na neki kamen spotakneš, valjda ga skloniš u ćošu. Nema ni puta do njega, ni od njega. Da se slikaju političari za Novu godinu, za Srpsku Novu godinu, za izbore. 500 miliona evra, to je 100.000 seljaka po 5.000 evra. Pa da vrate za 2-3 godine, pa novi da dobiju. Ovako stoji na kinđe vlasnici svog života. I imate taj jedan život. I kratko traje na zemlji. Da bi bilo još više ovakvih života, mladih, novih, da bi bilo zadovoljnih, onih koji su pred kraj života u penziji, vi morate da nešto promenite. Ako ne, 126. Ko se bori da se u Srbiji živi bolje? Mi političari svi lepo živimo. I na vlasti i u opoziciji. I moja plata stiže u dan, svakog meseca. I moja penzija će bude najveća. Ja bih imao razloga da kažem, radite šta god hoćete. Ali ostaje nešto što nisam završio. 22 godine pobeđuju me loši od mene. Vas pobeđuju. Hajde jednom pobedite i vi. Hajde jednom da i vi znate da ste izabrali prave. Da vam podnesemo račun. Ako nije dobar račun, da nas sklonite. A ne da vas mučim. Da tražim novu koaliciju. Kuso i repator se sastaje da bih imao 126. Meni to ne pada na pamet. Naš odgovor na priču o koalicijama je najlakši. Ko prihvati naš program,
dobro je došao. Ko ucenjuje, pa traži javna preduzeća, pa traži pare, pa traži ministarstva. Šta se nama takva vlada? Pa videli smo kako se drugi brukaju. Učimo se na tuđim greškama. Srbija ima sve manje ljudi. Srbiju oru starci od 70 godina i traktori od 40 godina. Ako misle da je to uspeh, glasajte za njih. Ako tako treba da bude, glasajte za njih. U Srbiji se pogasile seoske osnovne škole. Pozatvarali su odelenja u gradskim školama. Ako tako treba da bude, glasajte za njih. Pitajte sveštenika. Koliko krštenja, koliko opela. Šta će da vam kaže? 10 opela, jedno krštenje. A mi ćemo da izumremo ljudi. Jer mi nemamo deca. A jesmo li pružili uslove mladim ljudima da se uzmu? Da imaju deca. Da odgoji dete. Da ga podigne. Ali da ne mora svako jutro da mu kaže nemam sina. Ne mogu, nisam primio. Kad primim, dugujem da vam kažem ko vas je opljačkao i dugujem da taj bude u zatvoru. I neću da se smirim dok to ne završi. A oni neka rade šta hoće. I onako se više ne bave Srbijom, nego se bave Tomislavom Nikolićem. Te ovakav sam, te onakav sam. Pa što onda narod želi da glasa za nas? Mi nećemo da im odgovaramo. Mi nismo kao oni. A mogo bih svašta da vam ispričam o njima. Šta će mi to? Ja moram da vam kažem kako će da bude bolje i da li će da bude bolje sutra. A to da li oni valjaju ili ne valjaju, to su pokazali. To se vidi. To su pokazali. Dobili su zemlju kao na tacni. Sa prijateljima u celom svetu. Sa fabrikama koje smo mi stvarali. Nisu znali ni gde su fabrike. Kao što ni danas ne znaju, nego su išli na kurs u kampanji da pozna šta je krava, šta je tele, šta je svinja, šta je prase. Da ne pogreši slučajno. Takvi vode državu. Smejte se vi, smejte. Oni se smeju. Oni se smeju. Takvi vode državu. Iz dana u dan je vode sve gore. I sve više prete. I sve više plaše narod. Trgnite se. Nema 2 kilometra od Višavca. Da se onaj plašio, mi nikada ne bi bili slobodni. Da on nije imao srce i hrabrosti i da nije pokazao turskoj sili da može da bude poražena, ne bi Miloš Obrenović mogao da ispregovara. Nego je prvo morao neko da ih lupi po čelu, pa onda da se ide u pregovore. A ako klekneš na kolena i ideš na pregovore, bolje nemoj da ide ideš. Ili bolje nemoj da se vraćaš. Kažu da samo oni mogu da uvedu Srbiju u Evropsku uniju. Pa vidim kako je uvode. 10 godina. Posle 10 godina imamo papir da imamo status kandidata. Ali pojeftinilo mleko od onda. Pa je pojeftinila nafta, pa smo dobili neki posao, pa je li ima nešto bolje, je li ima bar dečijeg dodatka za decu od kad smo dobili status kandidata. Nema ništa, ima papir da mašu političari njima i da nam kažu sad nam treba još 10 godina da vas uvedemo, ali to moramo mi da budemo na vlasti svih 10 godina. Nemoj slučajno da glasate za ove druge. Zašto da ne glasate za nas? Kažu, uvešćemo vas u rat. Ima samo jedna vrsta rata u Srbiji. Rat protiv siromaštva i rat protiv kriminala, mita, korupcije. Taj rat hoću da povedem. Ja se tog rata ne bojim. Nema kriminalca u Srbiji, sede on u ministarskoj fotelji, u opštinskoj fotelji, krio se iza blindiranog auta. Nema kriminalca koga se ja bojim u zemlji. I nema kriminalca s kojim sam sarađivali. A oni koji su sarađivali, slikali se, razmenjivali imovinu sa njima, neka se češu po glavi. Ova država mora da spere sa sebe ljagu koja je i u Evropskoj uniji, da smo najkriminalizovanija država u Evropi. Da imamo najmanje pravda, pravičnost. Ideš na sud, sudija ne gleda da li je protiv tebe političar ili bogataš, ili kriminalac. Sudija gleda pravdu. Kako naši ljudi u Evropi ostvare pravdu, a ovde izgube sve sporove pred sudom? Jer tamo se ne gleda s kim će sud. Ja takvu državu hoću. Da konačno jednom bude pravda. Se izborimo protiv kriminala. Da zaustavimo tih 500 miliona evra koje ukradu godišnje na javnim nabavkama. Da preispitamo sve privatizacije. Evropska unija kaže 24. Ne, 1000 ćemo da preispitamo. Jer u svakoj je bilo krađe i lopovluka. Ja nemam ništa protiv bogatih ljudi. Ko je stekao po zakonu,
nek stekne još toliko, nek zaposli još hiljada ljudi. Ali ko se ogrešio narod, taj narodu mora da vrati. Komunisti su govorili zemlja seljacima, fabrike radnicima, a zatvori kriminalcima. To od uvek je tako bilo. Kriminalci u zatvor, a ne u ministarske fotelje, a ne u besne automobile. To treba omogućiti narodu, a ne kriminalcu. I zato vas molim, mi imamo energije, ja ću još da šetam Srbijom i da vas molim i da vas uveravam i da vam predlažem. Ja znam šta je za vas najbolje, ali od vas zavisi da li vi želite to najbolje. Ako želite, uopšte se ne bojim Đurđeva. Samo nemojte prerano da slavite u nedelju 6. maja glasati. Živela Srbija!